ozbiljan gost je u pitanju. Neko nam dolazi. I pozdrav ljudi, moje ime je Milan, dobrodošli u još jedan old school podcast. Ozbiljan gost je u pitanju danas, on je momak koga ćemo često videti po bilbordima, po televizijskim reklamama, u javnosti. On je jedan od začetnika i pionira street workouta na Balkanu. Dame i gospodo, iz Novog Sada nam dolazi Stefan Stojanović, čuveni Sakan. Moje poštovanje, gospodine Sakane. Hvala, gospodine Milane. Kako ste? Evo, super. Tim, lepo si ugostio, svaka čast, pravi domaćin. Jel sve u najavi na mestu? Sve, tip top. Sve, jel da? Ne bi ništa dodavao ni oduzimao. Imali smo bukvalno jako malo vremena za ovo sve. Znači, moram da kažem, ljudi, Sakan je došao, bukvalno ušao s vrata, rekao, sedaj, smesti se, vrate, palimo kamere, idemo. Znači, nemamo vremena, ni on ja. Da, tako da, inače bi ovde bilo pečenje, bi spremili, ali... Da, inače bi se spremili, malo ozbiljnije bi se spremili. Da. Neki, znaš, ono, meze, pečenje, poređa. A to je sad, ne zamerio, nešto... Ozbiljno gust. Dijetama, što se kaže. Da, No, ja bi donio pečenje, što da se umre ovo masno? Ma, pa, pazi, donio bi da si ozbiljan gost, što se kaže. Šalim se ja, naravno. Vidi, Sakane, obzirom da sam rekao u najavi da si jedan od pionira street workouta, da si jedan od onih uticajnih ljudi koji je ranije sve organizovao i takmičio se, trenirao i tako dalje. Pa ja bih da krenemo sada prvo od toga. Pripremio sam neke teme, neka pitanja koja sam postavio i ja i naši gledaoci, ali ja ću da krenemo sa tim šta je, recimo, šta je to što je tebe privuklo u ono vreme da treniraš uličnu gimnastiku, a ne možda da ideš u teretanu, recimo. Mm-hmm. Interesantno pitanje. Nisam imao para za teretanu. Bukvalno, jednostavno. Jednostavno, on govori. Trenio sam na kockastoj šipci, na fudbalskom terenu. To meni super kada ono, dođu klinci, razumeju se u su moguću suplementaciju, a u treningu, ono, znaš, tu su malo kao, znaš, kako ja, znaš, ljudi, ono, nebitno je, apsolutno. Bukvalno na kockasta šipka, žuljevi su mi bili preko cele šake. Tad nije postojao Limani, one šipke za vreme, ti što? Ma kako, prvi park na Klisi u Novom Sadu sam pravio ja, to mi nekad, znaš, to sam se cimao preko, ne znam, čega svega ne da i onda kad sam skontao u jednom momentu nema ništa od toga, krenuo kao da skupim neku kintu, nešto malo sam kintu skupio i baš sam već ono posustao sa nadom, ali sam ono koji bio fazono napravit ću ga, pa makar mi bilo poslednje i došao neki čovjek mi došao i kao, e, Stefane, kao, znaju i moje roditelje i znaju ko sam i šta sam tamo na Klisi i onda kao je, čuli smo doći, napraviš park, javio se tom čoveku, ja otišao, javio se njih dvojica, dve privatne firme, ono, milioneri od prilike su dali ono, pola sredstava, bez problema šta god, i zemljište i sve, ja ovo sam napravio. Dao sam ja kinte, naravno, i cimo sam se. Čekaj, da li je politika neka iza toga? Ne. To mi je bio cilj. Baš da ne bude politika, pošto sam krenuo s njima, kao nešto kao da, pa sam ih piši ono, ništa, on mesecima ništa, i onda samo u jednom momentu rekao, ma ne, rekao, batalija, i onda se pojavila ta prilika, iskoristio sam, ne. Pazi, to je jako retko da nije neka politika iza cele priče. Ja iz našeg iskustva, ovde park u kojem treniramo mi u Žedniku, znači svake godine pred izbore, e, dobit ćete, napravit ćemo feštu, sve i svašta, ono, samo ajte vi na izbore, tako godinama, i bukvalno mi prsli, ono, ajde, znaš, nećemo više da slušamo ni da verujemo nikome, uzeli sve u svoje ruke, bukvalno smo išli od čoveka do čoveka koji imao dobre volje, ostavio je neki prilog, razumeš, i skupili lovu, vrate, svi se organizovali i napravili, to je sad naše ničije. Ja ću ti ispričati jednu anegdotu. Jedan dan kad sam pravio taj teren, pa mi je falilo za cement, mi je falilo fazom 5.000-10.000 dinara. Uh-huh. Imam fazan ili od dinara u džepu i gledam kako napravim sad ovu kintu, znaš, i odem na rulet, obrnem i dobijem stvari. Kupi nekako džakova cementa i tam dan zovem i idemo da mešamo motore. Nikad srećniji, ja.
E, da, rate, znači, to je tako, onako, pada broj jaka, to znaš, ovaj. Mislim, ne kockam se inače, to, tad je bilo onako, ma, reko, ajde, probam šta budem. Tad je kao jedan deo, zahvalit ću kladionicama Srbije na jednom delu novca za taj teren, da. Tako da to baš bilo onako, da. Bukvalno spontani sponzori, jel da? Da, baš, spontani, ni ne znaju je. Ja, onako sam bio kod ovih jednih u reklami, tako da, eto, znaš. Da. Pa oni mi samo plaćaju, ja na kladionicama zarađujem, a ni ne kladim se, super ide. Bukvalno, pa eto, zato sam ja rekao da te možemo vidjeti na televizijskim reklamama. Ja gledam bukvalno televizor, to jest moji gledaju, prolazim okolo, vidim, znači, poznat lik, evo te, šta je ovo, ono sakan, raduje se, tamo skače u vodu, gleda. Soker kladionica. Meni je super što, ovaj, kad je bila za McDonald's reklama, drugar me zove iz Bosne i kao, brate, kao, moja baba gleda ovako TV i kaže mi, vidi kako ovaj momak lepo jede. Ja se okrećem, a ono ti. Umečini. Bilo je, da. Da li je tvoja karijera, trening karijera, bila usmerena ranije na neko veće takmičenje, eventualno, ili si čisto išao zbog društva, estetike, malo da poradiš ili... 90%, 95% samo društvo i izazan. Samo društvo. Ja ne znam da sam se za jedno takmičenje nešto kao spremao. Ovo je bio moj telefon, ja sam izvinjao. Živ program, ljudi, izvinjao. Istina. Ok. Da, to smo rešili. Znači, samo društvo je bilo u pitanju. Da, znaš šta, za prvo takmičenje u Beogradu, što se ono Spartansu, što je organizovao, tad sam se spremao. I to sam se ozbiljno spremao, jedno 3 mjeseca sam trenirao, 2 treninga dnevno, dnevno sam trenirao po 3-4 sata. Usavršio sam ono, haos što sam radio. Meni je žao, ne postoje snimci, postoji taj snimak na to takmičenje, ali pored toga ja sam radio još neke stvari. Jedna od najluđih stvari koje sam uspeo da uradim na gurtnama, znači na kanapu, na malim prstima se zakačim i uradim pull-up u frontu. E, to je bila jedna, za moju kilažu i visinu u tom momentu, jedna jako luda stvar. I dečko neki je snimio Natašu to i nikad mi nije poslao snimak i ne znam ko je i dan danas nisam našao. Ja sam te pitan da su telefoni postojali to. Da. Jes to. Znaš, imaš zaključati nulu, pa ne možeš kao, no, dok rećeš. Aj, jao. A pazi, mi, ljudi, moramo da znamo, mi pričamo o čoveku koji je skoro 2 metra, koliko imaš? 191 i da. Oko 90 kg. To momentu, sad imam malo manja, nisam trenirao, ali to momentu fazom oko 90 kg, da. Baš fascinant. I interesantna stvar, u to vreme kad sam ja kretao s treninzima... Kada je to bilo? Koje je to godine? Ja sam imao 18 godina. Nikad neću zaboraviti taj moment, raskinam s devojkom. Mršav, školjav, fazon imam 17-18 godina, ne znam, ja pušim, pijem, katastrofa. I u jednom momentu okret svesti u fazonu... Da, bukvalno bio taj klik u jednom momentu, pričao sam s nekim čovekom, s par ljudi, kao stanem, jedan dan kući, kao, što ja radim, to sve je bio ono, uništavam zdravlje, uništavam sve, i krenem da treniram, i kao, znaš, još sam ja trenirao i pušio cigare i dalje, znaš, kao, sam izgledam, imam kao, šta, znaš, nećem ćale prebiti iza ćoška, super, sam mogao pušiti. U jednom momentu sam uzmao, ono je kao, baci cigaru, prestanem da pijem, prestanem, neko posle par godina, posle jedno 2 godine, prestanem gazirano pijem. Sad sam to se vratio, to sam sad nekako. Sad je, živio. Sad ovaj. I krećem s treninzima. Napucam se, ono, sve super. Izgradim se i ta bivša se javila, nema ništa. Ništa, znači trening i sve sad postoje. Da, i onda kao trening bio ono, samo sam dao sve od sebe godinama i samo sam nadograđivao se i radio. E, baš se sad... Izvini, glavni deo sam te, ovaj koji sam teo ti kažem, to vreme jedan momak na klisi je uradio ruski zgib. To je bilo da. Da, to je wow. Pre 10 godina, znaš, nije bilo sad tutorial za ruski zgib, da. To ne postoji, vidiš ono neki batica tamo ide preko šipke, ti si fazono ovaj leti. I, da. Definitivno si imam fazono kao, kako i šta, i kao, ti probaš prvi put i kao, ovo je nemoguće, da. I onda kao, znaš, ovako, onako, taj momak mi nešto objasnio, ja su onda, mjesecima sam se kidao da ja to uradim, na kraju, ono, bukvalno,
U momentu kad sam uspeo ruski, ja sam radio samo ovako, ja nisam znao da možda rašireš ruke. Okej. Vidao sam taj snimak, to je to, tako se radi. Da. Ja onda sam tako prvi taj uradio, malo ne sam posle toga mogao onaj spori ruski da uradim. Sam toliko vežbao taj negativ i to cimanje, znaš, i jedna i druga i negativ i non stop radio, da to već bilo, ne znam, 3 mjeseca samo to radiš. Nema ideju kako treba, ma ja ću samo da ga uradim. Preko kockaste šipke pa se penjim da, uz obrebu, sve. To preko kockaste je bilo lakše mnogo, da? Da? Pa... Po meni je da, brat. Za zglobi, kad si zglobu jača onda da... Debelo šipka, druže, namisliš ovako. Kad si klinac, mršavi klinac, da. Te visine, nikako ti nije katastrofa ti. Ali taj moment kad si zglobu jača, znaš, i kad možda taj, slomiš taj deo i kad dobiješ ove onde bolove, znaš, sve kao, misliš da ti otpada ruka, ali sve okej, okay, ljudi slobodno trenirajte, sve u redu, evo onda top. Ja sam tako isto u srednjoj školi, tu negde prvi, drugi, srednje, ono, sećam se u WC-u je bio, onaj kao gore, štok kockasti. I ja odem u WC, znaš, to je tad bila atrakcija, ono, ne, niko ne može ruski, kockasti, ja dođem. Kockasti štok, ruski. Kockasti gore, štok, ja se fino okačim, vrati u WC gore, cepam ruski skivove, razumeš, ono je nevratno bilo. A to sam ja radio. Ali pazi, tamo smo došli do te priče, evo, i mojeg sljedećeg pitanja. Trening je prava škola u tinejdžerskim godinama, da li je to istina? Ma ne, najbolje da je kafana. Ne, mislim u tom periodu kad se čovjek obrazuje kao ličnost. Gledaj, ako mene pitaš, društvo je prava škola, trening je... stvar koja te nauči disciplini. Trening je stvar koja te nauči da poštuješ sebe, poštuješ druge. Trening je stvar koja te nauči strpljenju. Trening je stvar koja te nauči da veruješ u sebe, da ti samouverenost. E pa to je ono, sad si ti rekao, društvo je prava škola. Ja, na primjer, evo moj primjer, slušaj. Ja sam bio izuzetno povučen momak koji nije mogao tako lako uopšte da se uključi u društvo, znaš. I meni je trening pomogao, trenirao sam sam sa sobom, bukvalno iza kuće odem, ono, par godina sam radio sam sa sobom i kako sam dobijao neke rezultate, neke mišiće, neke brojke na zgibovima, propadanjem i tako dalje, meni je to nekako stvaralo samopouzdanje. I time sam ja onda mogao posle lakše da uđem u društvo i eto. Društvo je životna škola, to sam mislio reći. To da. Za koje svi spremamo neki ispit, jel? Znaš kako, ja sam u jednom momentu trenirao zbog zdravlja i što ti ja znam, kad sam dostigao već zdravlje, kao osjećao se i zdravo, jako je pravo, onda sam rekao, ma treniram zbog žena, znaš. I onda sam trenirao zbog žena i onda sam shvatio u jednom momentu, znaš, kao to, kao da krenem, znaš, mu on devojka, ja sam ona, znaš, treba biti šarmantan, treba biti duhovic, mnogo bolje upali, znaš. Presvijek. Jer jednu stvar kad sam shvatio, dok ti skineš majicu da bi impresionirao neku ženu, ona je u BMW-u, odve za nju u Burazaru, odu, oni na more otišu. Okay. Male, idemo na more, imam para, ti platim, aj zdravo. Tako je, to kad sam shvatio, onda, rekao, što toliko treniram, sam morao novi cilj da nađem. To vrijeme me tuk stari Burazar, još jedan razlog zašto sam trenirao kao konj. Kad smo i to prevazišli, e onda u jednom momentu su došle te neke kao zadaci, znaš, kad sam skontao, ok, ajde da zadam sebi motivaciono neku tešku vežbu. Mm-hmm. Onda sam na taj način imao kao borbu sa samim sobom. Takmičenje su za mene uvijek bila druženja. Da. Mnogo da, više jer nisam obraćao pažnju na mnogi stvari, nikad se nisam pridržao, ja sam jedan period života ovaj samo se pridržavao, to kad se spremao za to prvo takmičenje, gde sam pao i povredio rame i onda morao stanem, 6 mjeseci nisam trenirao i tako. Čega se nisi pridržavao? Trening, ali inače, u životu nisam se pridržavao kao neke ishrane, nikad se nisam pridržavao neke kao, znaš, ono i uvijek se mi, jedan period treniram jako, jedan treniram osrednje, jedan slabo, znaš, tako da kod mene baš bilo tih, ono, skoko je padova, ja nijedan stvar koju znam, nikad nisam koristio suplementaciju i to, i kad god bi vraćao se u treninge, brzo bi se vraćao. To je jedina super stvar, znaš, ti kad koristiš suplementaciju, brže ti se oporavljaju mišići, ja nikom ne kažem, ono, kao nemoj ti ili moj, to je apsolutno sve jedno, ja samo znam tu jednu stvar, teže se razboljevaš, znači imunitet je jači. Da. To je jedna stvar, druga stvar je to kao što ako ispadneš iz treninga brže se vraćaš,
I ono što kod suplementacije generalno, ljudi koji iskoristaju suplementaciju psihički mogu duže vremena da treniraju bez problema. I još jedna stvar, mislim da bolje napreduju u nekom pogledu, ili možda ja dovoljno ne treniram nešto od ta dva. Dobro, sigurno. Ali uvek mi je bilo fascinantno, ti si tokom cijele tvoje trening karijere iseckan ono, do maks. Znači, cijelo izrezano, definicija. Ja se uvek pitao da li ti stvarno nešto koristiš, pa čak i od nekih steroida recimo. Steroida. Pazi, pa bukvalno, zašto si, ti si krupan momak, ti si ono velika izrezan, znaš, to je fascinantno okay, za vidjeti. Da, nije uživo video, razumeš? Da, znam. Da, treba baš uživo da me vidiš, da skontaš da je to. Gledi, ja smatram da za svoje kao, ja kad ne treniram, ja jako malo jedem. Znaš, i onda prosto nema masti, neki pretrne se lepi to. Kada treniram, nenormalno treniram i to trošim, cedim ono. Jedeš sve živo, ali to troši. Sve, ali ne, znači, bukvalno deficit kalorija je u pitanju koji te dovede do toga. To je ono što sam ja zaključio kroz ovo sve vrijeme. Naravno ima i genetike, moj dedo noći u puku vojske. Znaš kako ti kad pitaš dedo, deda, ono. Kao, što ne kaže da se borio sa zmajevima. Znači, ok, moj deda je stvarno bio paca i znaš, kad god sam pitao nekog koga zna iz mlađina, ono ko dedo, znaš ko. Neko je jedno vrijeme zvali Corleone, imao pištolj. Znaš, kad je mogla se ima pištolj, znaš, niko nije smeo porici mu se zameri ništa. Jer ti govori neki put, a šta sam ja u tvojim godinama radio, nisam sviđa. Znaš, što je cool stvar, ne, preskočit ćemo taj deo, možda govori, možda ne govori. Možda istina, možda sve dede iste. Ali super stvari mi je, znaš, kao, ja sam kao u treningu i cijela familija je upoznana, a ja kad sam bio mlad, ja sam bio ko Stefan, znaš, i svi dede, stričevi, znaš, i on, ja sam bio ko Stefan. To je to, brati, meni isto tako govore. Ne, klasika priča koja je u svakoj familiji. Da, to je ono, nemaš. Jedan primjer koji nešto trenira, kao, bio sam ovo pametniji, kao sam bio jako. Ali sam bio tako pametniji. Da, tako napucam, sve je full. To mi je. Gledaj, teo sam ti još reći, treninzi moji, ako uzmeš, ono što kažem uvijek, primjer treninga, trčanje. Trčanje na duge staze i trčanje na 100 metara. Jedno i drugo je trčanje. Ali kojim tempom se trči? Ovdje je izdržljivost mišića, ovdje je snaga mišića. Znači ta eksplozivnost da ti budeš na maksimalna snaga. A na 100 metara. A kada se trči, isto je trčanje, isto je sve, ali par kilometara u krug, drugačije je totalno izgled čoveka. Pa da. Da. To je ono primjer koji volim da pokazujem jer je ono konkretno ista stvar, ali Usain Bolt i tamo neki Etiopljanin koji trči te staze ono na olimpijadi, jedan i drugi trče, ali da, da ono ovaj zver. Reksičar, ovaj builder. Ja, bukvalno. Što znači da si ti fura uglavnom izdrživost kroz svoje treninge? Kroz moje treninge je bukvalno fazon da ja imam street workout koji treniram, ali isto tako ne treniram samo street workout. Znači ja povremeno, retko jako, ali treniram i u teretani, ali najviše idem na trčanje, kad radim neke vežbe, jako brzo radim i otprilike, ako ikad budeš obratio pažnju kad treniram, zgib, vremenski, meni je dugačka ruka. Da. Neko ko je kraći od mene, fazom 1,60 m, ja i on otprilike isto vremenski uradimo zgib. Samo vrati jednom pažnju da viš kojom brzinom radi zgib i to je cijela poenta, moji pokreti su brzi. I sve što radim je ono kao eksplozivno brzo i tu dolazi do te kao muskulature koja je izdefinisana. Ja bih rekao da ti to onako donelo neki izgled, neki onako čvrstine. Vredenosti, da, čvrstine. Vižljastosti, da. Znaš, sad mekan. Znaš, nije ono kao da si sad najizgled, ne znam, preduvan, prepumpan, znaš, tu je ono sisa, biceps i ovo, ono sve je ogromno, nego baš se vidi onako kvalitet da je to... Posle 10 godina... Prosto mora, znaš, onako... I to je ono što mi kao klinici pitaju, kako najbrže se napucam? Nebitno je. A trenira godinu dana. Nebitno je. Ne, ok, godinu dana. Ja pričam ovim što hoće za 2-3 mjeseca. Ljudi, nebitno je taj moment da si ti napucaš za 3 mjeseca. I šta si ti uradio? Kao uzio se, napucao se za 3 mjeseca i što ćeš ostatak života? Pa da.
šta će raditi? Kao, ništa, 3 meseca napucaš i... Za plažu, ono. Bosanski Tetris. Na. Znaš, ono kao, pred leto, na, e, stil života, način života. Ne moraš ti biti profesionalni atleta, pre svega to je i odricanje svega živog i pritisak na telo, mislim, nije to jednostavno. Moraš i sve to i da imaš u glavi, da moraš čuvati svoje telo. Ali ono da si u treningu nekom pristojnom, da ono kao tu je sve, znaš, treba vremena, a kroz to vreme ti izgradiš u mozgu svom naviku i cijelo tvoje telo reaguje na taj trening tako što te čini sretnim. Da. I to nije samo ono kao ja moram da treniram, to je onda postoje u momentu, o super, sad je trening, ok, idem na trening. Jedini moment kad nije ono, jo, moram da treniram, je kad još spremaš za takmičenje, znaš, evo to vam pozvano, znaš, ili kad hoćeš nešto, kad imaš neki cilj u glavi, hoće se prepucam ili šta god, onda si u fazonu, o ne, kao, ko će sad trenirati, znaš, ali ako doziraš treninge, znaš, i gledaš na dug vremenski period, onda si u fazonu, jedva čekaš da treniraš. I to isto, ja mislim, i pre nekog možda izgleda je taj osjećaj zadovoljstva i bitniji, zar ne? Da. Gledaj, u životu, ne kažem ja, ovo su stvari koje sam ja čitao, koje sam gledao emisije, istraživanja sprovedeno, šta čini sreću čoveka. Da, čoveka. I nije novac, nije uspeh. Srećan čovek je najviše srećan zbog odnosa s ljudima. Mm-hmm. Odnos sa porodicom, ili bar tvoj, ako ti porodica katastrofa, ima ih po Srbiji i svuda u svetu, naravno, znači da tvoje neke misli i tvoje neke ono kao ljubav prema tome svemu, cijelu tu situaciju ih prihvatiš tako i kakvi jesu, da budeš ok s tim, srećan s tim i ti daš ljubav, znaš. Kako? Ljudi oko tebe, tvoje društvo, da imaš jaku konekciju sa svojim bliskim prijateljima. Ti imaš jaku konekciju sa ljudima koji ti nisu toliko bliski, koji nisi često s njima. To te čini sretnim. Ljudi u tvom okruženju, ja svaki put kad uđem u radnju, ako vidim i ovako, ali kad vidim neko ima loš dan, ja pokušam da mu popravim dan. Ti nikad ne znaš koro što je taj neko taj dan prošao, da li mu preti otkaz, da li ima neku bolest, da li mu neku familiji, porodici bolestan, prijatelj neki, teško mu je, znaš. Vidiš mu, znaš. Da, to se osjeti, onako, neka energija. I onda mu, znaš, pustiš mu malo svoje radosti, svoje sreće, daš mu malo energije. Ne možeš tjedeti, pruži ljudima, vratit će ti se. I ako ti se ne vrati, pa nema biti halo, daj sebe. Ti si zadovoljan posle ti kad podeliš. Ne, ljudi su fazonu, kako ja učinim nešto dobro, da će mi se vratiti, onako, ne mora mi se vrati. Apsolutno sam ok s tim, ne mora, apsolutno ništa mi se vrati. Da. Sam u sledeću kući, u 4 zida, bit ću depresivan, pole me umo, pružio sam neku sreću, taj neko će taj dan progurati bolje. To je to. Zato cijelim, zato obožavam da takmičenja na koje ide, gde je druženje, gde se osjeti ta moć, ta energija. Tačno se osjeti razlika između kvalitetnog takmičenja i takmičenja gde je nešto ono kao na silu sve ono zgurano, stisnuto, pa zgurano, znaš. Kad dođe ekipa koja se voli, bre, svi se vidimo između sebe i pozdravljamo se, gde si šup... To je ljubav, bre. To je sve iz ljubavi, što se razumemo. A uvek je bilo tako, ono, kad god se poješ na takmičenje, ideš krug i pozdravljaš se sa svima. Da, i onda vidiš ovog najbolji kao... da, odmah pore. Zamagli ovaj, molim te. Cenzura, okej, bić. Ali da, to ti ono, baš bukvalno sad mogu da povežem sa tipa nekom situacijom iz života, recimo ideš autom, prođeš pored nekoga što stopira, imaš mesto auto, nestaneš. Ja sad, na primjer, recimo razmišljam, ćevo te ono, zamislio sam ja u takvoj situaciji, stopiram da nemam kartu. Ja stavim ljudima. I onda bukvalno me toliko grize staviti da ili se ne vratim, savjetujem to ljudima, ili bude loš dan. Ali da, ali ja stanem. Znači često kad idem iz Beograda, pošto često idem za Beograd, iz Beograda za Novi Sad, u starim putem u Inđiji, često stariji ljudi, njima najčešće stajem. Procenim situaciju, jednom sam pokupio stoperku, neku čomanku, bože me sačuvi. Što je bila u fazonu, gde će me sad, ti druže nigde. Ti se ponadao tamo, ti, da. Dođenja, da. Nisam se ništa ponadao, rekao, kupim ljude inače, ne, kupim bakice pa ti vidi. ovo je loše. Slušaj, da, ono, ovo je loše. Loša fora. Seci.
Ne bre, uvijek pokupim starije ljude, uglavnom, zato što i baš sam bilo par situacija, jao, dobro što si mi pokupio bakica, kao idem kod lekara, kasni na pregled, nema busa, to. Bus mi je pobegao, znaš. To je. Spasu si me. Znaš, ono kao, okej, toliko nisam očekivao sam učinio, a stvarno mi je drago, znaš. Ja treba nešto ti dam, da mi daš, molim te bre, uživaj u životu, si živa i zdravo, pa evo, kao, nemoj, mariko, sve je okej, znaš. Jedno sam pokupio jednog lika, možda mi je nesto punjači, tako, možda nije, možda neću, krivim dačka, možda jeste, možda nije, moja krivica što nisam proverio. Što nisam stavio stvari i sad, otkad primam ljude, naučio sam školu, primam ljude, ok, moje stvari, sklanjam sa moje strane i to je to. Tako sam naučio i nema, pamet u glavu. A tom čovjeku će se baviti loš. A to me bole u guna. Pa ne, jeste. Neka, ne moramo se vratiti, šta ima veze bre, ojoj. Ali mene je naučio nečem. Da, tačno. Možda i nije. Na taj punjač negdje izgubio sigurno. Možda, pa čuj, krivi čovjeka, ono, ni krivo, ni dužo. Da, možda sam ja u stvari džubre ovdje. Pa da. Stoka, bre, aj živjeli. Živio. E, kaži mi, ti kroz treninge svoje nisi nikad, te treninge, trenažni ciklus, vežbanje i dalje, nikada nisi nekako pretvorio u neki posao. Šta misliš da možda biti? Radim na tome. Ozbiljno radim na tome. To za sad, znaš kako ja sam onaj fazon ljudi koji ne govori nešto dok se ne desi, jer sam dosta puta u životu imao neke velike prilike i nisu se desile. I to me bolelo par puta u životu, da ne kažem, bio sam onaj u depresiji od prilike, koliko su to bili jaki promašaj. Bila je jedna situacija da sam treba da idem preko da, kao trener. Pa sam otišao na lekarsku kontrolu, imao sve odličan posao, sve top. I otišao na lekarsku kontrolu, ustanovili smo da moram proširene vene da operišem i operisao sam proširene vene, ali srećom drugara sam posao koji se super snašao, koji je ekstra sve, znamo ga obojica, ali sad nema veze. I super je sve to ispalo, znaš. Tako sam jako srećan što je ono, baš mi je puno srce, baš mi je ono, znaš, ono, što je on tamo što je uspeo, ne. To me čini jako ono, ispunjenim, ne. Ali gledaj, hoću ti kažem, sve te godine ja sam imao tu proizvodnju papuča sa ocem koju sam radio i zagušio sam se u tom poslu, to ne ide pa ne ide, čale, ne prihvatam moje neke ideje kako to treba ide, ja sam samo tamo rinto, e onda vrata po ceo dan, celu noć i onda u jednom momentu sam prekinuo i završio s tim, iskontrole koliko je šta ćemo dalje i sad zadnjih par mjeseci radim na tome da baš to kaže, krenem da zarađujem od treninga. Svaka čast. Evo, kad si već provukao kroz tu priču, obojice znamo tog momka, samo ću da ti pročitam jedan komentar sa Instagrama. Kaže, nije pitanje, ali javno da se zahvalim bratu koji mi je pružio šansu i promenio mi život na bolje. Dovala. Brat Dovla, koji u Emiratima trenutno malo pošalji para, brate, nećemo se žaliti. Ne treba, njemu pošalji da malo, ono, da buđemo u studiju, da budemo bolje ovakve stvari, znaš. Da okrećimo. Da, on je ono baš, kako kažem, jako sam srećan zbog njega, znači čovjek ne samo da opravda tu priliku, nego da je baš ono, na novi nivo podigao sve. Ali ti je tako neki cilj, ono, i dalje, ono, da šta bi sada završio bi nešto za trenera i pravac napolje, inostranstvo. Nećemo da otkrivamo, jel? Ajde, da ne ureknemo što se kaže, jel? Kada bude, vidjet ćeš sve, javit ću ti. Ali je baš onako nešto izuzetno interesantno. Evo, bukvalno... Ne. Znači... Nemoj dalje, dobro, nećemo. Reci mi kako... Poželite mi sreću, eto, to je sve. Ako to uspe, tako... svima će biti dobro. Eto, ja ti želim sreću, brate, pa ćemo da pričamo. I posle tog dešavanja ćemo da pričamo neki podcast. Kaži mi kako si ti dospeo do modelinga, pošto se baviš tim. E, to bi mogao se zahvalim Ivanu Markioliju, koja pre 10 godina... Roli, brate. Ćao, Roli. Realno. Čekaš se ovdje. Da, čekaš se ovdje na moje mesto, vruća stolica. Dovedi mene ga, ja propitujem. Može. Znači, pre, bukvalno to, kad sam počeo studiram u Beogradu taj dizajn, pre svega ću kažem, jedin na YouTube-u, jedin snimak koji je postao bio fazon Hannibal and Barilla, to je taj snimak koji sam ja prvi video, bio sam fazon kad sam video sve,
kad sam imao taj snimak, i bio sam u fazonu, ma kao, dok ja ne uradim sve, ovo neću stati. Sve što je Hannibal uradio i ono, jesam uradio sve od tih stvari, možda ne tako perfektno kako Hannibal, i stvarno sam sve te, sve ono što je on uradio u snimku, uradio sam i ja. Mm-hmm. Mnogo godina kasnije, ali da. A, dobro. I fazon, zato sam počeo, no, bukvalno taj street workout i toliko bio motivisan. I sad nekad, kada izgubim motivaciju, pogledam taj snimak i ono, fazonu sam, prate, znaš, kao, ta energija i cepaj, znaš. Nas je to motivisalo, da. Da, ludilo je. I fazon, pre 10 godina, sećam se, ono, znaš, kao, dolazim na Tašmajdanski park, Roli tu trenira, ja treniram, jebote, bojcu, ono, znaš, ja gledam Rolu, jebote, ovaj, ono, ruske radi bolje nego ja, znaš, ja možda mu priđeš. Ja do duše, ono, ne znam, pazi, ja sam radio i front, ad i back, znaš, radio, znaš, ja sam bio onako više, svuda sam bio umeren, znaš, uvijek sam srednji, malo jače, a on je, brate, ruski ima bio top. On je odskakao, upalo jako i sve ostalo umereno. Znaš ti koliko si imam vremena, dok nisam skontao te njegove ruske, znaš, na koji način je uspeo tako čisto da ih radi, i provalio sam, i uspeo sam tako da ih radi jedno vreme, a tu baš treba biti posvećen, da. Misliš da je tehnika u pitanju samo? Ovo ne, i snaga je, i snaga, nisam, znači, nije samo tehnika, ali treba navežbati tu snagu, znaš, baš konkretno taj pokret treba navežbati, ima način, to je top, znaš, ono, bukvalno, što ja kažem, ono, svučeš ruski, znaš, ono, ono, svučeš šipku, ono, da, ono, na zemlji, fop, znaš, ono, nerealno, čovjek lepdi, ono, i to je bilo top, to kad sam bio, to je bilo, wow, znaš, i onda smo tu kao trenirali, i u jednom momentu mi kao nešto trenirali, i on meni kao, e, brate, kao, idi vamo kao u modeling agenciju, ima, znaš, kao tamo, pa idi probaj, znaš, ja otišao tamo, u toj modeling agenciji se nisam snašao, bilo par revija, sve što sam radio za džabe, bez veze, ali sam nekako non stop konstantno bio u tome svemu, i non stop sam se pokušao pronalaziti, i onda sam krenuo da, posle koju godinu radio sam te fashion weekove, ovo ono, e onda u jednom momentu je neko me pitao, sad ne mogu sjetiti kao da probam casting agencije za reklame, znaš, i to. Mm. I onda sam otišao tamo i bukvalno sam, ljudi, 2 godine sam išao na castinge. 10 castinga je bilo, znači za svaki par mjeseci ja jednom sednem u auto, zapalim iz Beograda, odem tamo, promašim casting, ušli ste u uži krug. Ja opet sedam u auto, zapalim, u najuži krug, ja i ništa. I ništa, i 2 godine tako, ja više ono rekao, aman, ali svaki put daš, odem nasmejan, odme, znaš, sve super, sve kjasko, znaš, postojna, i vraćam se kući i kao, fazono sam, te sam pogrešio, šta mogu popraviti, kako glumu da unapredim, jer sam preglumeo, znaš, svaki put preglumim. I teo sam kažem ne znam šta sam teo, ali preglumeo sam svaki put, i onda sam vežbao te mimiku, ekspresiju lica, da nasmijem, znaš, kako ponesem taj vibe u cijeloj prostoriji, znaš, kako da postoji, znaš, bude pop, znaš, kao, to je to, znaš. E, to mi je trebalo puno vežbe, znaš, i gledao sam šta rade glumci, gledao sam šta rade komičari, znaš, i onda sam na taj način, ono, kao, počeo da kontam, znaš. E onda u jednom momentu kako sam se naštrebljao, isto sećam se, Mare, kao, nisam prošao. Dolazim kući, kao, posebno, ja već zaboravim. E, kao, prošli ste casting, znaš, kao, pa kao, ima uži krug. Ne, kao, dobio si ulogu. A, hvala, molim, lepo. Nije uži krug, vrata nego. Ne, pobjeda. Pobjeda. I tu sam dobio kao prvu neku reklamicu, ono sam dobio problem što ja ništa u životu, pola stvari, ono, nisam snimao, nisam ono, ja sam radio i za Grčku neku reklamu i Nemačku neku reklamu, znaš, i tu su bile top reklame, ja znam imam slike s tih reklama, sa snimanja, nemam ih, nikad ih nisam našao, znaš, radio sam i za neko pivo, ne, neko kao u dresovima, dosta reklama sam radio, ali nijem ništa, ništa što, znaš, imam sam slike, ono, koje nisam ni na Instagramu okačio otprilike. Tebi je bilo fazon, bitno da je plaćen. Ajmo u kafanu. Ma da. Tako da, bilo je cool, re, uživo sam. Ali super, vidim ja neki put da izađete tipa u neki časopis, reklamu neku, i ti i Roli zajedno. Da, bilo, ja ono smo sređivali par puta, nešto ja nađem, nešto, tako da, bilo je cool, maš. Znači, to je recimo bilo slučajno, pošto,
da pisam tu neko potpitanje, da li je to ciljano ili slučajno bilo? Pa gledaj, dobro što si postavio ovo. Nisi uopšte pogrešio. Gledaj, da ti kažem nešto. Još u Novom Sadu kad sam bio i to tom trenu kad sam ostavio alkohol, kad sam ostavio cigare i kocku, sam se i kocka, ajde sad, nije ni bitno. Za reklamu sam, snimim. Da, je to. Šalim se, kad sam ostavio tu sve i bio sam u fazonu, gledao sam spot neke naše pevačice, ne pretarano poznate, neću sad da li koca bila, da li neka druga, nebitno. I vidim naš momci napucani u spotu. Još nisam ni u Beograd krenuo da idem. I ja sam bio fazonu, ima da treniram dok ne budem u spotu. Ima da treniram svaki dan dok ne budem u nekom spotu. Tako je i bilo. Univerzum je sam sve to namestio. Namestio, pa da. Znači, samo sam otišao, odradio svoj deo koji sam obećao i univerzum mi je vratio. Jezda, nisam bio bez majicu u prvom spotu. Saša Matić noću si biro, to mi je bio prvi spot. Prelep spot, divan, i dan danas slušana pesma i divan spot. Ali to je, od tad kad si ti primetio te momke u spotu, ti si bio zacrtao cilj. To je ono. To je moj cilj. I onda, da, to je cilj, znači, time. I onda, posle par tih nekih, se desio i da budemo, kao, znaš, to. I onda shvatio da je mnogo zabavnije ovde da imaš majicu, da snimaš reklame, da se zezdaš. Pokazat ću ti par dobrih reklama posle, koje su cool, znaš, koje su moje omiljene, tako reći. Jel radiš i za inostrane zemlje, rekao si da si radio već? Da, znači to, mislim, naša produkcija, ali za inostrano tržište. Radio sam i fotoshootinge, ove, kao, pa sam, ne znam, pa mi je nešto fazno slika bila u Koreji ili gde već, znaš. Pa drugar iz Nemačke mi zove da sam na billboardu, otkud znam, znaš, ja to za prvi znam, za prvi sam video, tamo sam se smeo, onako, moja slika je kineska, neka slova, mislim, korejska, jel, šta god, koja god slova, znaš. Ne znam i koja zemlja, ali tako neka faza naziva, znaš. Da? I ono kao, okej, ne znam šta pišu, bože me sačuva, garant su me ovo napljuvali. I tvoja glava. I moja glava i moje telo, znaš, telo je bilo fokus, znaš, garant je, garant ono kao steroidi. Reklama za suplementaciju. Da, 100% nešto. Sigurno. Katastrofa. Ali ovo Nemačko je ono. Tebi je sigurno u nekim momentima i značilo to što imaš dobro izvajeno telo, rekao si s njim, zanimljivije si te reklame, ono, s majicom i to za jebancija, ali da, neke uloge si dobio verovatno zbog dobrog tela. Da, to je super kad si kompletan, kada možeš da izneseš ulogu, znači ja sam imao situacija da dođem, iznosim neke uloge u fazonu, ne moraš da skidaš majicu, znaš kao, super ovo sve funkcioniše, još i to mi se dešavalo i za časopise neke slikao sam se, imao neki fotoshooting što je bio za neku teretanu, u stvari neke stvari su bile, neki katalog, znaš, uvek kao gledaju telo da ti izvajano, top. Da, naravno da ima. Gledao sam da budem što više kompletan kada sam za bilo šta se prijavljivo i što ti je jači CV tamo, tako reći CV, ali u njihovoj bazi podataka, što više stvari imaš, bavim se tim, znam da džuskam, znam da šta god vrtim štap, ono, poji, šta god, znaš, ono, ja znam, more neke gluposti amaterski, ja sam profesionalni amater. Dobro si to objasnio. Tako da, ono, znaš, more neke stvari znam i onda kao kad to staviš, onda te uzimaju ljudi, jer uvijek neku veštinu znaš koja im treba. Pa moraš imati i lik dobar. E, gledaj, moraš. Moraš. Ali moraš biti cool, pre svega. Pazi, ja sam, veruješ mi da sam ja pre 100 godina, brate, pokušao da se kandidujem u neku agenciju za modeling. Znači, ja sam to želeo pre i ono, probao sam, napravio sam neki shooting sa jednim fotografom, slao sam slike u agenciji i to i stalno su me vraćali, dobro, tad sam bio izuzetno mlad i ono, kao fazonu, baby face, znaš, nemaš friz. Znaš, nije to, mladci, tamo. Gledaj, da ti kažem nešto, pitanje ko tu, šta, kako, gde, šta si radio. Prva stvar, za reklame ne moraš ništa posebno da, ne znam kako izgledaš. Ja verujem da si negde u inostranstvo slao da bi te prihvatili, jer ovi naši nemaju, većina agencija nema pojma, tek 2-3 su on top, a ima i gomila. Ja ću ti reći moju situaciju, pre 2 godine sam slao za Indiju,
Jer ovo je jedan period kad sam radio u firmi, radio sam samo u firmi, nije više ništa interesovalo. Ali je pre godinu, dve sam slao za Indiju, oni su pozvano kao, e, matur si, znaš. Kao imaš već kao bore, da, ne, znaš, mi tražimo. Da. Tako da, to što si ti rekao nije toliko tačno, da si možda bio, sad je pitanje šta je, znaš, nekad ono, meni, ja sam bio za, moj drugar je, kad smo išli na casting za Dubai, nešto, davno je to bilo, za Abercrombie, valjda, da radiš tamo za njih, ono kao model i to sve. Ja sam došao tamo, vrat, ja sam bio prepucan, znaš, ja sam imao dugu kosu, bio ko Tarzan, znaš, ja došao kao, dobar dan, znaš, ovaj kao, znaš, gde si ti pošao, ja, tako da ne možemo uspakujemo, ja ono fazom, prekram imena, znaš, 91 kila, duga kosa, došao Tarzan, ono, ide za, da bude model, znaš, ono, ja bi tamo bio, znaš, ono kao det, bukvalno ja nisam imao osjećaj se ja toliki, razumiješ, ono, i ono kad se pojaviš tamo među njima, ono si, brate, za glavu skraćen je. Ovo koji gledaš. Ono, gledaš, da, kad gledaš, ono svi su, fazan, svi su iste visine i svi su slične građe, znaš, ja bi odskakao tamo, znaš, njima ne treba to, ne. Tako da uvijek imaš taj neki moment, znaš što ja kažem, recimo za reklame je jako zanimljiva stvar, neće uvijek uzeti najlepšeg, znaš, ili najizgodnijeg ili što god, ne treba im uvijek takav. Je, recimo, nekad treba neko da bude ono zgođušan, ali da ima pokrete, znaš, da ono kao zna da džuska, neko je da bude ono nasmejan, neko je da bude ono simpatičan, znaš, nije uvijek ono konc, od je on, znaš, ja sam uvijek to pitao kao ja nisam najlepši, nisam najizgodniji, kako ću ja, znaš, nisam izvalio, brate, samo treba biti cool, znaš, da, ono, da imaš neku šmekersku priču, znaš, o tome svemu. Ne možeš ti uopšte da budeš šmekera, glumiš šmekera, bre, ne možeš da budeš. Samo, znaš, teraj, vozi, opa, znaš, idem, prolazi. Pa jeste, jeste, ali dobro, upravo si to, slažem se za najgora stvar koja može da se desi je da promašiš reklamu, da promašiš ulogu i da dobiješ pare. Najgora stvar. Dobro, ali i onaj manje lep imaće neku ulogu, za neku ulogu je dobar. Sve. Nekad im treba, meni je to interesantno što ono kao uzimaju i plave, i riđe, i crne, i smeđe, treba bre, otkud ti znaš kakve, nisi plava, svetla plava pozadina, sve što je režiser, reditelj zamislio, i ti dolaže crn tko ugalj, razumeš, ono, pa ne, treba im neki riđe za to, neki plavi da. Im treba za to, se to lepše uklopi, znaš, da ne bude toliki kontrasti, njima to iskače, znaš, oni tačno imaju, treba nam takav i takav, pa uprek, neki s bradom, neki bez brade, šta kod. Mene su zvane, možda se obriješ, mogu bre, ajde. Šta mi teško, da? Jesi imao tako neke fore da ti traže, ono, e, pusti bradu, recimo. A ne, to traje dugo vremena, znaš, ovi, bukvalno te, za reklame te zovu dan za dan, prilike, to je najgori ideja. Meni je najsmešnije što nikad nisam bio kao prepucan i napucan, kad kreće neka reklama da je treba skine majicu, uvijek sam on samo fazano, ja, konju, što nisi trenirao, Da. Znaš, i onda kao, ali ispadne, okej, okay, znaš, ono. Ispada si morao ovaj biti u top formi, ono, da, cijele godine vrate, nikad ne znaš. Ja prepucan, prošle godine sam se napucao u žešće, ma niko da zove Zahva Vivu, recimo sam bio van treninga. Zahva Vivu reklam, bio sam van treninga i ono, ne znam šta je bilo, kao stigni triceps sa mene i plače duša, ja imao triceps ko planinu. Ono, nema ga šta vidjeti, stežem nešto tu, da mi škrinim se, rekao loše. Kud me niste zvali pre pola godina? Da, sledeća scena kao treba leđa da mi snime, kao, e brate, kao moram opet, ja rekao, nja, ne valja mi leđa, smo ču šok. Prevelika su ti leđa, tu bre, bole me ovo što ne valja. Ego boost, ono. Kako ti je kompliment, onak. Daš, tako. Nije ni svestan, brate. Hvala. Hvala što ne valja reklama, znaš. Yeah. Šajem se, dobro. E, a kakvi su ti planovi što se tiče i toga? Rekao si da ćeš možda da treninge ovako pretvoriš u posao. Okej. A ovo je nešto što ti uleće tako povremeno i to je sve, ili od toga možeš da i da živiš? To je jedna stvar koju moram u životu rasporediti, ali kao i svaki muškarac, jedno mora da sedne sam sobom, napravi ozbiljni razgovor i skonta šta želi i čim da se bavi. Pa se posjetiš time, ako se zezneš, posjetiš godinu, dve, tri i pičeš dalje, onda uzmeš novu stvar. Nikad nije kasno ni da promeniš profesiju i bilo šta, to ću ja upravo da uradim. Znači, odlučio sam da sad dam svoj fokus na ovo. Ako sam se zeznao, okej, okay, prihvatam, znaš, zeznao sam se još mnogo puta u životu ranije. Moj neki moto je ono ko što, moj moto, mislim, ja se vodim time, ono što sam čuo i video. I bukvalno bilo je, ako ono kao trčiš, šetaj, puzi, mili, samo ne odustaj. Da, samo da ideš napred. A moj lični, ono što sam ja rekao je, samo prvih 1000 padova je teško,
Posle toga se navikneš. Da, i to je život. Ljudi, to je život. Život nije da bude lak. Lak život je često dosadan život. Da bude ti zanimljiv život, teško je, ali samo pre 1000 puta posle se navikneš. Nikad ne bude lakši, ali se navikneš. Posle kad ti dođe ono malo lako, da, no, ti si srećan, brate. Ne smaš previše, daš, ono, ne smaš previše, znaš, kao, da. To tih malo, znaš, ostaviš. Zadovoljiš se, to ti bude dovoljno. Dovoljiš se, ono, opet, znaš. Ne smiješ previše da se opustiš. Probao sam na dnu mnogo. I depresije. Imao sam depresije. Pa čitu dobro, sam dosta, porio sam s time. U jednom momentu, znaš, ono kao... Samo skontaš, resetuješ sebe, razmisliš koji su ti ciljevi, razmisliš dakle si počeo, setiš se svih dobrih stvari koje si uradio, zagrizeš i pičeš dalje. Motivacija u sekundi. Da. Da li imaš ti neke ovako prijatelje iz sporta s kojima si i dan danas onako jako, jako dobar i sa kojima možda planiraš neku saradnju u vezi sporta ili nečega drugog? Evo recimo, bio mi je gost Nenad Sekulić, on je rekao nešto da radi s tobom tipa neki YouTube, neke prankove, zezancije neke. Ha? Ne znam ko je čovjek. Ne znaš? Nenad. Okej, okej, ništa. Iđeo si ga si... On što ima veći biceps na glavu. Onaj, brate, da. Biceps ovoliki, brate, onaj se stalno fleksuje. Da, on je kao na kameri. Daj. On veće nego glavu, da. Ona je minka. Aha. Na, sećam se. Sad kad mi to kažeš. Sećam se, da je bio u podcastu kod tebe. Da, pa tu si ga vidio, gledam. Nisam gledao, nije mi zanimljivo. On mi je dosadan, ono, katastrofa, vrati. Nemo me to, to kad neko smara, vrati. Nemo ga gledam, odvratan mi. Ajoj, dobro. Šta kažeš? Pa ništa, pomenuo te sad, dobro, i ti si mu vratio. I ti si mu vratio. Ja ništa vratio, ja dalje nisam siguran, to je, pretpostavljamo. Ne, on tebe poznaje. A, on mene poznaje. On mene poznaje. On me poznaje. Jedan od fanova. Jedan od fanova, da, ja bih rekao da on moj fan, u stvari. Moguće da je to. Sigurno se slikao jednom s tobom. Pa ono. Moguće. Sedimo ti ja i on kod mene na terasi. Ja se vratim na priču. Sad u mojem ozbiljno. Sedimo ti Nenad ja kod mene na terasi i on je upoznan kao nešto. Trebam ja da počnem da treniram, omak svakom u čast. I družimo se svaki dan i da, počeli smo sarađujemo i sve i on je bio upoznan. I ja sam bio onak kao, ne mogu Nenade, neću odustao sam od treninga, samo žene, kafane i provod. Šalim se, ali delimično se samo šalim. Ali vidi, malo ima istina. Ja mislim da ste vi odlučili da to spakujete u jedno. Da, znači, jeste. I onda je on došao na tu ideju kao, daj kao i zezanciju, trening i sve kao. Ja rekao, nemoj deda, de, ljubite brat. Nemoj deda de. I ubedio me. Mesec dana je bio uporan da me ubeđuje, znaš, da... Ja sam prije, snimili smo mi odmah nešto, pa sam ja bio na moru, pa on vam pomio na obez, pa nismo mogli. I onda, ali on i dalje bio uporan, ajde, sakane, znaš, ajde. U jednom momentu, gledajte ljudi, ako ja počnem treniram sada, a počeo sam, posle jedno 6 mjeseci, Nenad je zaslužen. Znači, Nenad je zaslužen ono da, što sam počeo opet da treniram i ubedio me i rekao sam ok, ajde, toliko si uporan da ne mogu više, to sad nas si preko problem, trenira, evo trenirat ću. Nenad je zaslužen što sam počeo da treniram sad, a priča tu 10 godina unazad, šta sad? Dobro, ali ja još nisam, znaš kako mi je lijepo, sad ne treniram, nemam obaveza, znaš, ono koje idem, radim vikendom u tom klubu, super je, znači, i sad kao treba treniram. Ja rekao, ajde, znači, čovjek toliko uporan, rekao, pristajem, treniram, i neka. I sad ako budem jači od tebe... Sam si kriv, bukvalno, nema šta da... Znaš, siđi mi se, oči, on spominjao je da hoće da nauči street workout elemente. Pa to je taman. Ujedva čekam taj deo. Taman. Tutoriali.
on tebe motiviše, ti njega učiš street workout. Da, definitivno. Znaš. I on mene uči teretani. Ovaj, ja... Treba malo tako, samo aktivnije da se krene. Video sam da ste krenuli već. Krenuli smo, snimali smo i sinoć smo imali smo, snimali smo na TikToku. U jednom momentu je skočio na 100 pregleda, kao live je išao, nije ga ni najavio ni ništa, znači samo smo upali na Instagram pa na TikTok, u jednom momentu je bilo 100 pregleda, ja sam bio već celo, verovatno zbog toga. Kad si došao, kad sam došao, ono kao, šalim se, nije, zajedno sam ga, to mi je nešto tovario. Glupirali smo se, zezali smo se, ljudi su se javili i postavljali pitanja, znaš, što se tiče treninga, što se tiče života, ako je trening odgovara on, ako je život, ja, znaš, i onda tako zezanje smo napravili, par momenta je bilo bruka smiješno, generalno smo se jako dosadni, nemojte nas gledati, strogo ne preporučujem. Da, jasno. Dobro, brate, vidi, sad bih htio da ti postavim, to jest da pročitam neka od pitanja naših gledalaca. Uh-huh. Evo, pita naš drugar Jovan Mastilović, kad se ženiš? Ko je on? Aha, daj, dobro, napisat ćemo ovde stranicu njega. Mastilović, masni, pita, Mastilović, masni, jao. Buca onaj, jaki. Jak. Ne baš, ajde, ne baš, kao ja. Da znamo bolje. Ne da znamo jače. Masni pita. Kad se ženi, Sakan? Hoćemo da preskačemo to pitanje. Znaš, pripremio si jedan govor kako da ga nešto zezam za ovu emisiju. Pripremio si jako dobar govor. Osim ovog Mastilović masni. Da se ne uvredi ovo. Ja nisam čekio da će on postaviti to pitanje i totalno me sad dekoncentrisao, baš me ono... Mrtav ozbilj, bez smajlija, bez iče. Nešto me na jednom limanskom parku kada je bilo neko takmiče, tako mi je... Nešto mi je... Juj, kad mu, usvetiću mu se kad tada. Znači, kad se ženima. Ne znam, Mastiloviću. Ne znam. Ne znam ja ko ovde ima devojku dugu vezu. To. Kad će padne prste neki, znaš. Valjda ide neki red, znaš ko. Tako je. Ljudi, idemo neko po godinama, prvo on, pa ti, pa Dovla, pa... Da, ja ću kraju, ja sam najmlađi. Dobro, ajde, preskačeno biti. Ajde, da. Ovoj, pitanje za gosta, kaže, kako je tako izrezan, kaže, a tebi svaka čast na trudoku podcasta. Hvala, druže. Kako si tako izrezan? Hvala, druže, već... potrudili smo se. pa rekao, pričali smo na tu to temu. To smo pomenuli već. Deficit kalorija, pazi sad, ovo je jedno zanimljivo pitanje. Pita Milke, Milan Milović, bio je u podcastu prethodni put. Sakan, bratina, da li se seća kad je na takmičenju spasao život Darijanu iz Makedonije? Kako? Moje ne? Prvo takmičenje, 2014. Da. I za malo, da kucnemo, ali nije, ali za malo tragično. Jeziva je onaj. Da, bukvalno imam taj... taj cim kada vidim neku opasnost da odmah ulećem i da odmah rešavam. Sreća, pa sam imao neko blago iskustvo da kad neko krene, on je dečko radio dupli salto i on je znao da uradi dupli salto, ali nije računao da u ovom momentu on uradio ceo nastup i na kraju već umoran je pokušao dupli salto. Koncentracija. To je velika razlika, nije samo koncentracija, nego istrušiš se fizički, da. On je tu i pre samog nastupa pokazivo stojeve na rukama, znači istrošio se fizički i onda nije mu dovoljno jako, taj bio cim. Udario poteljkom od zemlju i samo se onesvestio. Ja sam, ljudi su ostali smrznuti u tom momentu, ja sam odmah uleteo, skonto sam još, brzo sam odreagovao, uleteo i bukvalno sam gurno palčeve u usta i držao odvojeno, znaš, da ne probute jezik. U jednom momentu mi je toko, ja sam mislio da će mi otkinuti palčeve, izvodio se napolje i onda skonto čovjek će da umre i opet sam vratio nazad, znaš, i onda neki moment dodo kajiš. I onda sam, ne, ja sam tražio kajiš, ja mislim, da, tražio kajiš, i onda sam uzio kajiš i gurno mu, još neko je sa mnom pridržao bio, onda dok sam ja to jednom rukom držao, jednom rukom stavljao, i onda smo to gurnili, i onda je došao neki medicinar, čini mi se neko ko se razume, kao otkrenite ga sa strane, i onda smo ga okrenuli sa strane i otvorio je tu, i s prvog momenta se sećam, on je pustio suze. Verovatno nesvestan šta se desio, samo jedno, znaš, on meni je laknulo, bilo, baš mi je bilo laknulo, znaš, kao rekao, dobro je, živi, sve okej.
I nevjerovatno stvar je kad sam, sreo sam s njim posle toga i sreo sam s njim i pričali smo o tome i on kao ne seća se ničega, znaš, ja vam pokažem oko me i plavi prsti, rekovstvo i zubi. Tako je bilo. A joj, ali jezivo baš. Znam, seća se te situacije, ono moje prvo vatreno takmičenje, bukvalno. Ne ponovilo se ta scena. U slučaju da se ponovi, znamo već, saka... da, ovo nije problem. Rešićemo. Medicinski radnik s AliExpressa. Možemo li da očekujemo da Sakan organizuje neko takmičenje u budućnosti? Ko je to pitao? Anonimno je. Aja, šta mi to radite, ljudi? Da li može da se nešto da. Može očekivati? Te? Može. Može očekivati se. Koliko bih hteo, vodim ga u kafanu. Da se takmičimo. Šalo na stranu. Moje šale su zasnovane na životu, na kafani, nemojte me shvatiti ozbiljno što se tiče ti stvari, ja sam uvijek za sport, nisam uopšte za napijanje, ja to samo tako pričam, voljno se zezam na tu temu. To je kao neki alter ego našeg sportskog života, zapravo, i zato ja pravim toliko pošalice na tu temu. Iskreno, možda čak uskoro, nije još potvrđeno, tražimo neku salu, Mastilović i ja da organizujemo nešto u Novom Sadu. Ne bi sad ništa najavljujem da kažem da pravim graju oko toga, dok nije potvrđeno, nismo sigurni oko sale, ali ako ne ove godine, onda sledeće ćemo nešto napraviti. Uglavnom u priči si i zainteresovan si za sve to, da tako? Da. Super, ekstra, drago mi je. Drago mi je zbog toga, brate. A ono ako upališ što sam ti pričao na početku, onda će sigurno biti. Znači, gledaj, napravio sam dva terena za vežbanje u Novom Sadu. I kaže ti, daj mi čuju moji pare i tu bila ekipa. Znaš šta je super? Ekipa, ja sam napravio taj teren u Novom Sadu. Napravio sam napolju, napravio sam ovaj, dao sam dosta para za to. Taj drugi, pričam kad sam se preselio s Klise na avijaciju. Napravio sam teren, dao sam dosta para i sve. Ništa za uzvrat nisam tražio. Sadašnji kum, njega sam upoznao na tom terenu. Moj kum. Ekipica cijela koja trenira, koja je sada ono, Luka Dragutinović, moj učenik, super momak trenira. Da. I cijela ta ekipa trenira kod mene. Znači, morate razumeti, jednom momentu ja sam rekao, evo će doći neko da pomogne i onda je neko rekao, znaš, kao kad smo pravili teren, dodavali još par šipki, neko je rekao, e, ali ja tu ne treniram. Verujte mi, ja za jednu godinu dana nisam bio na tom terenu, možda i duže. Da, par puta tek. Ja na svom terenu nisam toliko. A to nije bitno. Imaš mnoge mlade generacije koje dolaze. Nisi ti najbitnija svetu i nemoj sebe stavljati u prvi plan. Tači. Stavi se za svoje lične stvari. Ali ako je neko opšte dobro, daj malo svog rada, yes. Daj malo svog ono naš. Kao i mi ćemo ti pomoći, mi ćemo sve, mi ćemo ono. Kad dođe taj dan, ovo treba raditi. Da, da. E onda je taj moment gdje ti treba da skontraš, ok, ajde dam se od sebe, ajde poguram. Jer moje to malo može sve sutra nekom da znači, promenimo život na bolje. Vraćamo se opet na onu priču da se na treningu, na šipkama opet druže neke nove generacije. Opet će, možda će još neko pronaći kuma. Recimo. Da, moj kuma, znaš kako kuma imam? Normalno je tvoj kuma, ali može. Čovjek bre, bog kralj, kum bre, dugme ljudi. Kuma, to je to. Još jedna stvar, ti klinci koji su došli, njih 10 sigurno su ono kao krenuli da treniraju na tom terenu. I svi su sad već ono u treningu i jaki su i sve. Da nije bilo terena, možda bi bili milioneri, otko znaš, šalim se, ali ovoj Srbiji teško. Ali gledaj, puno neka, mislim, ja i na taj teren dođem 50 ljudi dnevno. Da, da. Sutra će tvoj sin da dođe tamo. Između ostalog. Ajoj, nemoj te Mastilović ta pitanja, pusti me toga polako bre s decu i sa ženu. Poenta je tu da deca danas nemaju uzor. Nažalost, nema uzora ni na Instagramu ni na društvenim mrežama. Roditelji mnogo rade, nemaju vremena. Dođu umorni iz posla, unište ih tamo na poslu i psihički i fizički. Ne mogu dovoljno da smognu snage energije od ove depresije, od bede koja vlada u onom vazduhu.
da vas pitaju dete. Dobrim delom sve nas manje više mora ulica da vas pita. Jedino ti negdje u svojoj glavi treba da počneš da skontaš dobro loše, da znaš jednu činjenicu da ako ideš lošim putem, brže stvari dolaze, ali brže loše stvari dolaze. Ako imaš dobrim putem, dobre stvari dolaze. Samo treba prvo puno strpljenja, truda, snage, rada. Nije lako. Nije ni malo lako. Ali to je to. Negde na kraju ovdje te čeka sreća. Ispunjenje samog sebe. To je velika razlika. Zato, ako imate priliku napraviti teren, usrećit ćete mnogo ljudi, mnogo dece, mnogi ljudi će doći i stvarno će vam pružiti svoje srce na dlanu. To je ono što će vas načiniti jakim. Sakane, lep zaključak za kraj i baš mi je zadovoljstvo što sam popričao malo sa tobom. Drago mi je. Tebi hvala što si odvojio vreme i ovih satićak vremena popričali, podijelio neko iskustvo. A ljudi moji, hvala vam vama puno na gledanju. Ostavite dole neki predlog za nekog sljedećeg gosta. Možda ćemo Sakanija da snimimo neki klip možda sa tim nekim Sekulićem jednog dana, otko znaš. Koji Sekulić? Nebitno. A, okej. Tako da ljudi, subscribe, follow na Instagram i vidimo se u sljedećem podcastu. Ćao!